Zdravo živo svima. Ja baš nisam navikao pišem na ove spravčice, više volim ovako bez njih. Ali ajde sad, pošto je veliki prostor, da onda ovako pričamo. Mene je zamolila Sneža da držim neku vrstu predavanja o predačkim znanjima, o porodici, o izboru partnera, o ritualima, u vezi svega toga. Ja sam rekao, brate, ja o tome ne znam ništa, stvarno. Jedino, rekao, o tome nema literaturi, znači to je sve uništena literatura o tome. Nešto možda ima što je ostalo po crkvenim knjigama. Ali rekao sam i ispričat ću vam par stvari koje sam saznao ovako iskustveno od starica i staraca sa raznih planina gde sam išao kad sam radio ta istraživanja. I to su dosta zanimljive stvari jer nas nagnaju na mnoga druga razmišljanja, odnosno kuda smo mi krenuli, evo kao što je pričala i Slađana i Milan, o promeni koja sledi i koja će doći. To ću posle na kraju malo reći nešto o tome. Prvo ću tih par primjera vam reći. Znači, jedan primjer koji me oduševio na Golijama kad sam bio u Crnoj Gori. Sreo sam jednu babu i dedu, tako žive, jedno 65 godina zajedno. I vidi se da se baš vole i da se onako uvažavaju i da sve to jako dobro funkcioniše. I znajući kakve su današnje porodice i kako svi mi prolazimo sa našim partnerima ovako ili onako, ja sam mi pitao, rekao, kako ste vi uspeli tako lepo to da imate zajednicu i decu i tu ste u toj nedođi i sve to zajedno. I ova baba mi je ovako rekla, kaže, pa slušaj sinko da ti ja nešto kažem. Kaže, znaš, kaže, mene su moji, kaže, udali za njega. Tad, kaže, u ta stara vremena su roditelji ugovarali ko će sa kim da se venča. Kaže, nisam ja tu nešto mogla da biram, kaže, znaš. Nego su me, kaže, oni doveli tu kod njega, ja ga nisam ni poznavala, nisam znala ništa o njemu, tako. Ja kažem, pa kako ste mogli, niste se ni zaljubili, niste se ni volili, ništa. Pa tako, kaže, eto, tako smo krenuli da živimo. I kaže, fino nam je bilo, kaže, ono. Pa kaže, znaš ti, za posle jedno 2-3 godine, kako sam ja njega zavolila, kaže. To sam ga baš zavolila, evo i kaže, i dan danas ga volim. I onda je meni tada sinulo nešto što bi sad i vama svima da prenesemo. Znači, možemo mi da se zaljubimo, možemo mi da volimo, možemo mi duboko da volimo i sve. Međutim, kapacitet ljubavi koji se nalazi u svakoj individui, on je u suštini ono što ide ka svetu. Znači, u toj mladoj devojci je bilo puno ljubavi i ona je došla do čoveka koji je njoj predodređen. Nije mnogo pametovala, nije mnogo bila ambiciozna, nije mnogo nešto ispitivala. I ona je tu svoju ljubav samo izlila na tu osobu. Ta ljubav je to isto koja je imala ljubav i prelila na nju nazad. I to je tako krenulo prelivanje. I oni su dobili, ne znam da su imali 4 dece. I živeli lepo ceo život i dan danas se još uvek vole. Ono što je Slađana rekla, mislim da ne samo ta kutija u koju svi gledaju, nego pre svega kad je krenuli da se snimaju filmovi, znači krenulo je sve sa filmovima, pa je prešlo na televiziju. Preko filmova su određene grupacije ljudi pokušale i uspele da nam nametnu neke svoje standarde i samim time su nas, da kažem, na mnogo načina razbucali. Na neki način su nas priveli da idemo ka lakšem životu. Ja sam držao jedno predavanje, znači teži put kao put ispravnosti ljudske rase. Jer lakši put dovodi do degeneracije vrste u kojoj smo svi sada, znači svi mi ovde koji smo. Znači ja sam isto vakcinisan 2 puta kao mlad, 60. godina još. Znači, stepen degeneracije ne samo uz pomoć medicinskih sredstava, nego uopšte uz pad imuniteta, pad vitalnosti i svega ostalog što sledi, znači dolazi do toga da ova vrsta nema neki veliki perspektivu, osim ako se ne okrene ka samim sebi i ka vrsti zdravijog života. Evo kao što je rekla Slađana, znači oni koji jedu zdravije imaju više i plodnije spermatozoide i protočnije jajovode i tako dalje. Znači ono što vam ja sam na primjer tako malo čudan bio, pa sam pre 30 godina otišao iz ovog sveta, pre 35 godina ugasio tu kutiju, nisam je nikad više gledao. Znači, medije i informacije uopšte ignorišem, znači, uopšte me to ne interesuje i mnogi prijatelji moji isto tako. Tako da, onda vidite da ti koji žele određene stvari da nametnu, oni nemaju nikakvu moć ako vi njima ne dajete svoju pažnju. Tako da ću sad pričati 2-3 minuta o pažnji.
Znači, mi kao bića smo frekventovno svetlosna bića. Znači, mi smo u stvari svetlost koja određenoj vibraciji zrači i formira ono što zovemo materijom i imamo neku svoju vibraciju. I u ovom vidljivom spektru i u nevidljivim spektrima, znači aura, druga aura, treća aura, ne pričam sa sva energetska tela i tako, nego hoću da vam kažem da mi imamo, kao što je Milan lepo rekao, imamo ogromnu moć. Znači, naši stari su rekli, jedan pravednik je jači nego 5 miliona drugih ljudi. E sad, zašto je to tako? Zato što taj pravednik ili taj avatar ili kogod je tamo monah u nekoj keliji, on ima fokus svoje pažnje na nešto. Znači, on ima fokus svoje pažnje da, na primjer, čisti ovo čovečanstvo od misaonog đubreta. I on, razumeš, sa zadnje čakre srčane upija đubre čovečanstva i izdrači vamo svetlost. Ili neki drugi način ima čišćenja. To nije bitno, nego je bitno da vi znate da vi vašu pažnju više ne dajete medijima, da vi vašu pažnju, znači to je vaša energija, vaše polje, vi je beštedicima bacate naokolo i oni vam je upijaju, odnosno određene strukture iz tih nevidljivih svetova koje se hrane tom pažnjom, znači oni se hrane prvo patogenom pažnjom, znači strahom, beznađem, depresijom, znači najgorim emocijama se oni hrane. I zato ako želite da budete bezukusni, znači trebaju vam dve stvari, a to je ogromna disciplina i čistota uma. Znači da vaš um ne proizvodi negativnosti. A zašto je to bitno? To je bitno zato što sama priroda po sebi, ona će nas sve obrisati kao vrstu. Jer mi smo ovde kancer na ovoj planeti. Evo sad kad sam išao, pogledajte vamo Venčac, pogledajte ono brdo, znači jedemo jedno brdo, drugo brdo, treće brdo, jedan rudnik, treći rudnik, jedno đubre se baca, jedan potok, drugo u treći potok, vamo se izlivaju fekalije u Savu, Dunav, Moravu, svuda. Znači mi smo kancer i kao kancer će nas planeta obrisati. I ona nas već briše. Znači ovaj sterilitet, ja ga iskreno vam kažem, podržavam. Jer mi ćemo izumreti zato što nismo u skladu sa prirodom. A biti u skladu sa prirodom šta znači? Milan je nešto nagovestio, ali ja ću to malo da produbim. Znači, treba da budemo dobri. Šta znači biti dobar? Kaže naš narod, dobar i lud braća, tako je. Mene su još od malena, pa i moje roditelji sve smatrali budalama, jer smo kao dobri, prevarete, pa ti uzmu pare, pa misle da su nešto uradili, razumiješ, a u stvari ti im pokloniš te pare. Njemu trebaju pare, meni ne trebaju, eto mu pare, mislim, šta ćemo. Radi se o tome da shvatite nešto. Svaka misao, svaka energija koja je u vašem polju, ona rezonuje sa vama. U toj rezonanciji se dolazi do ćelijskih nivoa, dolazi se do svetlosnih nivoa, dolazi se do mitohondrijalnog DNK. Kada pomislite nešto ružno, bilo kome nešto negativno, na vašem mitohondrijalnom DNK nastaje oštećenje. Jedno oštećenje, drugo oštećenje, treće oštećenje, dolazi bolest. Tu bolest vam niko nije napravio. 90% bolesti ste sami sebi svi napravili. Ali ne zato što ste vi to želeli, nego zato što niste znali šta radite. I to Isus lepo kaže, pusti ih, oni ne znaju šta rade. Zato nastaju ta oštećenja. Tako da bi bilo dobro da svako od vas nauči neku molitvu, neku meditaciju, neko tihovanje, nešto gde može svoje misli da očisti, da usredsredi, da one budu njegove. Jer ja sam sad baš, danas sam pričao ovde nekome, pita me kako, šta, to za budućnost. Ja kažem, pa vrlo jednostavno, ujutru se probudiš i kažeš danas ću da budem srećan. I izabereš da danas budeš srećan. I ceo dan, ceo svoj misaoni tok i sve svoje radnje usmeravaš ka tome da budeš ti srećan. Ali ne samo ti, da bi ti bio srećan, mora i svi oko tebe budu srećni. Znači tvoje komšije, prijatelji, deca, rođaci, mame, tate, kogod je u tvojoj okolini. I ako ti uspeš to da ostvariš, ali pazite, to je disciplina i vežba. To nećete postići za nedelju dana, za mesec dana. Znači, stalno nastojanje, ali to se zove čvrsta odluka, znači čvrsta volja, koja je isto uništena u ovoj vrsti. Znači, naši stari su išli za Prvi svjetski rat iz Sibira, pešice do Himalaja, preko Himalaja i Arapskog poluotoka i Maroka su došli u Egipat, iz Egipta brodovima na Solunski front, probili Solunski front i vratili se svojoj kući. Pešice. Ja danas ne znam da li u mlađoj populaciji ima ljudi koji to mogu da izvedu. Tad su mogli svi. E to je taj pad koji nam ide neminovno.
Sad, zašto je došlo do tog pada, između ostalog? Kod nas svih. Došlo je upravo izbog ovoga o čemu pričamo, to je o načinu rađanja dece. Znači, isti ovi koji nam puštaju medije, oni su preuzeli i ulogu određivanja kako će ko od nas da se rodi, odnosno kako će naša deca i naši unuci i svi da se rode. Znači, rodit će se tako, evo sad ću vam ja reći kako to ide. Znači, zamislite da ste vi neko biće, eto, sa Oriona ili Lire ili od nekud, i sad ste se inkarnirali ovde. I sad šta se dešava ovde? Rodili ste se u porodilištu i istog trenutka su vas uzeli i odveli u salu za bebe. Znači, dolazi vaša prva noć, vi ste u sali za bebe, srećom sad više ne uvezuju decu onako kao u moje vreme su nas ovako uvezivali, skroz da ne možeš se mrdaš, što je katastrofa, tek posebna, ali sada to ne rade. Sada puste te bebe tamo u toj poređene onako oni krevetići i tu spavaju bebe. I sad zamislite koliko ko od vas ima godina, 30, 40, 50, 20, nije važno. Zamislite sa svim vašim iskustvom i sve ono što ste prošli u životu, da vama sada neko ubaci u neku prostoriju gde ležite i spavate i ne znate gde ste, ne znate zašto ste tu i oko vas urla jedno 20 beba. Da li biste mogli tu noć da prespavate i da se odmorite i uopšte bilo šta da radite te noći kad urla tu 20 beba? A onda ta mala jadna beba, onda i ona počne da urla. I vi ste u prvom danu, drugom danu, trećem danu svoj toj deci naneli traume, koje su ih oslabile za ceo život i onda kažete, dobro, sad smo ih fizno istraumirali, ajte sad ste slobodni, sad možete da budete šafovi u nekom sistemu našem koji je za vas predviđen. Ili ako niste šafovi, vi se onda bunite, a zamislite, smete da se bunite. Pa smete još i da se usprostavite, pa ne daj Bože da ste agresivni, da se branite nešto fizički. To odmah se zna gde se završava. Tako da, s vremenom na vreme, oni su nas skroz sterilisali i doveli do toga da smo postali nesposobni kao vrsta. Znači, da bi se to promenilo, trebaju upravo ovakvi skupovi kao što je ovaj i ova dečica, ovde mi je mnogo drago što ima ovoliko dečice. Znači, dečica koja su rođena kući, dečica koja su rođena bez patronata države, dečica koja su rođena s ljubavlju, dečica koja su planirana. Sad kad sam rekao planirana, sad ću vam ispričati priču iz jednog drugog sela. O tome kako su se nekada planirala deca. Priča ide od oca, tog dečaka, koji mi je ispričao ovako. Kaže, znaš, kaže, ja i žena kad smo se uzeli, kaže, mi smo tako, kaže, misli kao imat ćemo decu, to su mlađi ljudi, nisu znači iz ovih najstarijih generacija. Kaže, mislili smo ovako, onako, kaže, međutim, kaže, šta se desilo? Kaže, jednog dana smo radili u bašti i meni došlo kao, jao, ženo, bilo bi lepo da imamo neko dete, a ona kaže, meni, ma daj bre, kakva deca, rano je, još nećemo sad još decu, ovo ono. I tako smo, kaže, mi svaki dan tako radimo, nešto u bašti radimo i kaže, jednoga dana u toj bašti ona njemu kaže, jao, znaš, kaže, sad, tako mi nekako neka mala umilna bebica, sad, onako sam je videla, kaže, kao u nekoj vizijici, kaže, jao, kaže, kako bi bilo lepo da imamo dete. A kaže, ja njoj kažem, čekaj, kako da imamo dete, rekla si juče prekjuče da nećeš još decu. I kaže, ona se ovako protrese i kaže, wow, pa kaže, izgleda da je duh tog deteta tu negde sa nama. I on kaže, pa dobro, hoćemo da imamo decu. Ne, kaže, to je samo tako došlo. Pa kaže, to sad što je to došlo, dete tu kao duh, to nema veze, kao. Neću ja još decu, znaš. Međutim, situacija se, kaže, posle jedno nedelju, 2 dana opet ponovila i onda je ona njemu čavrljala u kuhinji kao, jao, kako bi bilo lepo da imamo dece. I on kaže, čekaj malo, stani. Pa ti vidiš da opet taj duh došao ovde. I kaže, ona se rastrezi i kaže, vidim. Pa kaže, i šta ćemo sad? Kaže, ništa, kaže, pošto je, kaže, toliko uporan, kaže, ajde, daćemo mu samo jednu šansu. Samo jednu šansu ćemo mu dati. Ako hoće, on će dođe, ako neće, on će da pobegne i to je to. I kaže, mi smo onda, kaže, vodili ljubav. I kaže, kad smo bili u sobi, kaže, osjećala se gustina u sobi. Kao da smo, kaže, u nekom fluidu, kao da smo u nekom ulju, kao u nekom moru podvodnom, kaže, samo što smo u kiselniku. I kaže, mi smo znali da je on tu. I kaže, taj duh je odmah došao i žena je normalno rodila dete posle 9 meseci. Znači, to je jedna od priča, na primjer, kako to može svesno da se izvede i meni je mnogo draga ta priča jer se zaista desila.
I to dete sigurno nije isto kao neka druga deca. To dete je začeto znači sa ljubavlju, sa pažnjom, sa kontaktom prenatalnim sa roditeljima. I ono što sam sad skoro rekao, znači na celom istoku svi računaju rođenje deteta, znači i u Đotiš astrologiji i svuda računaju od dana začeća. E sad razmislite svi vi da li ko od nas zna dan svog začeća. Zašto je bitan dan začeća? Zato što od tog trenutka i majka i otac trebaju misaono, odnosno telepatski da budu u kontaktu sa svojom decom. I da govore da je sve u redu, da majka govori da je sve u redu, da majka bude aktivna, da otac isto bude oko toga aktivan, da joj pomaže šta god treba. Ali ono što je najvažnije, majka mora da ima kontakt sa svojim plodom. I ako majka ima kontakt sa svojim plodom, onda vam ne treba ultrazvuk. A ultrazvuk, znate zašto je izmišljen? 1 do 2 ultrazvuka poništavaju kompletno DNK sećanje vaših potomaka koji su u stomaku kod žene. Znači sve što su znali vaši pradedovi, dedovi, vi, vaši roditelji, to sve zna i vaše dete preko DNK šifre, to se sve poništi. I oni dobiju tabula rasa, znači deca dođu, ne znaju ništa. Iako im je deda bio, na primjer, vrhunski vajar, on ne zna da vaja. I zato neke generacije koje su bile pre, na primjer moja generacija, koje su bili pre ultrazvuka, mi iz genetskog sećanja vadimo razne stvari koje nismo znali. Meni su se neke stvari počele otvarati od 21. druge godine koje nisam imao pojma ni da znam ni ništa, samo su se pojavile. Zato vas molim, mlade majke, da ne idete nikada na ultrazvuk, nego što kaže moja profesorka sa medicine Spomenka Mujović, koju preporučujem isto da zapratite na Facebooku ili gde možete, ona kaže to kad se primi, to se primilo i tačka. Znači da budete sigurni da je sve to dobro. Sad naravno ima oštećenja, vidite sad što su nam uradili sa ovim tehnikalijama, sa zračenjima i svem ostalom. Međutim, ako živite kao ja negde na nekom selu ili negde, tamo nema tih toliko signala, nema tih Wi-Fi-eva, nema tih zračenja i naravno da će plod u utrobi biti mnogo bolji. I da možda i polako privršavam, što se tiče samog porođaja i same aktivacije duha, ja iskreno znam da je došlo vreme ponovo matrijarhata i da će žene biti te koje su glavne i da mi kao muškarci treba samo njih da podržimo, zato što žena ima nešto što nijedan muškar nikad neće imati, a ona ima u stvari božanski portal u svojoj materici. Šta to znači? Svi vi znate kako se spaja spermatozoid i jajna ćelija. Znači, spermatozoid uđe unutra se desi neka alhemija i šta se desi odjednom? Blup, nastanu 2 ćelije, je li tako? Od te 2 ćelije blup, nastanu 4 ćelije. Od te 4 blup, nastane 8 ćelija. Ono što niko ne zna ja sam to pitao razne doktore, možemo i Slađano ponovo pitamo, svi znaju da kad kretne ta prva deoba tih ćelija, da ta ćelija još uvek nije prikačena ni na zid materice, ni na nikakvu ishranu u materici majke. Ali čekajte, šta se to onda dešava? Kako se odjednom ta materija, tu blup, sa 8 na 16, sa 16 na 32, sa 32 na 64, odjednom imate 4800 ćelija ili više koji su se za 1 dan, 2 dana, ja sad ne znam da ne lupam vremenski period kad se to uspostavi. Ali u stvari šta se dešava? Dešava se da onaj mali duh koji je u bašti došao kod one žene, on je rekao ti si moja mama i ja sad gledam vibraciju te prve ćelije. Ta vibracija prve ćelije je na mojoj vibraciji i moj duh, ja odnosno, ulazim unutra. I ja sa svojim duhom pravim sebe, sam. Sa svojom vibracijom ja se umnožavam u 2 ćelije, u 4 ćelije, u 8 ćelija, sve do trenutka dok moj duh ne potroši, i to tačno znaju lekari, kad će to da stane, taj rast, onda se kači i kreće ishrana preko materice i preko ishrane krvlju i majka sve što daje posle bebi. Znači, posle tog perioda tek majka formira, odnosno hrani taj plod koji je već došao, taj duh, on kreće da raste. Šta to znači? To znači da je taj duh tu od prvoga dana i vi, ako ste, da kažem, majka koja tihuje i koja ima senzibilitet, vi možete uspostaviti veoma lak kontakt. Žene su išle na njive, radile i sve i one su znale da je sve to u redu i rekli da biće ovo sve dobro. I ona je znala, ona je imala komunikaciju sa sobom. Nama su sve te komunikacije iseckali.
Tako da, završit ću još sa jednom pričom, što su mi rekli da ne pričam, ali ja moram, zato što mi je jako simpatična. Priča je sa naše planine Zlatibor i Sirogojna. Kad sam bio u Sirogojnu, radili smo tamo neke pećine u jednoj dolini i ja tako volim da pričam sa njima i pitam ja kako, ja vidim ovdje imate jednu lepu kuću, pa pored nje još jednu, pazite, 3 kuće drvene u jednom dvorištu. Ja kažem, šta će vam tu 3 kuće, ako jedna familija, 2, nešto. Kaže čovjek, kaže, pa znaš, kaže, viš ova kuća, to je kuća, kaže, koju sam ja napravio kad sam se oženio. A ova kuća pored, to je kuća, kaže, od mojih roditelja i kaže, mi ovdje na Zlatiboru imamo, kaže, taj običaj, kada se devojka izabere i mladić, najčešće je to dobro da bude zima. Znači, što veći minus, to bolje. Znači, minus 10, minus 20, kao što je bilo nekad normalno na Zlatiboru. U tu kućicu, znači, mladić i devojka idu na prvu bračnu noć. I kaže, ako devojci ne bude hladno, bez grejanja i bez ičega tamo, onda ona jeste za život i za to planinsko doba i za to planinsko selo i uopšte za planinski život i za rađanje dece. Ako je njoj hladno, nju drugog dana vrate majci i roditeljima tamo odakle je došla, da li iz Užica, da li iz nekog drugog sela. Znači, tražilo se da i muškarac, i mladić, i devojka budu čvrsti, jaki i zdravi, zato što će dobiti zdravo potomstvo. Međutim, mi danas nismo čvrsti, nismo jaki, nismo zdravi. Tako da moramo sve to da preokrenemo i ovaj skup i služi do toga, znači da mladi ljudi, a ovdje ima puno lepih mladih ljudi, da oni shvate da je putanja u drugom smeru, ne u smeru ovom ka bolnicama, gradovima i uopšte ka sistemu, nego ka sistemu koji ide ka samima sebi, ka okretanju svojoj porodici i moja molba svima, što sam svima dosadio zadnjih 10 godina, to je da imate što više dece. I ako pitate i vaše roditelje, a i ko je ovdje roditelj, znači vidjet ćete da svako ono što mu najviše znači, to su njegova deca. I kad kažeš nekom šta je najbolje što je uradio, to su njegova deca. I vaši roditelji kad pitate, to ste opet vi. Pa ja onda pitam, zašto smo svi onda tako siromašni? Zašto ne želimo da budemo bogatiji? Zato što smatramo da ćemo toj deci nešto uskratiti. Jeste, uskratit ćete im svoje braće i sestre. Jer znate, sve koje znam moje prijatelje ili rođake koji imaju 4, 5, 6, 7 njih u porodici, to su sve perfektni ljudi. Tu nema egoista, nema razmaženih, nema zaštićenih. Onaj najstariji kad klepi onog malog jer je pričao glupost, onaj mali zapamti za ceo život. Neće nikog više da zajebava nigde. Ona sestra koja je svoju malu sestricu držala u naručju, ona se izvežbala za majku i njoj ne treba nikakav nauk kako će da bude majka. Zna i kako da nahrani dete i sve. I to su sve perfektni ljudi. Tako da, eto, ja apelujem na sve mlade i za one koji mogu da imaju, da ima se što više dece, jer deca su najveće bogatstvo i želim vam svima da budete jako, jako bogati u budućnosti i lepoj koja nam predstoji. Hvala vam svima.